Dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli. Kako smo se ovako obukle, sad nešto gledam koliko dobro mogu da vidim odavde. Delamo kao da nismo trudne. A znaš naša mene sad posjećala roze košulja i plava? Kao da ti nosiš dečaka, ja devojčicu. A to je jedno od najčešćih pitanja koje ste nam postavljali. Današnji video nismo vas ni uvela u temu, je u stvari odgovori na vaša pitanja. Krenule smo baš odatle. Tako da, evo, možda ja nosim devojčicu, ona dečaka. Ostanite do kraja videa. Sad značite na kraju videa. Jeste. Nadam se da ćete danas uživati, nazad ćemo odgovarati na veliki broj vaših pitanja, to jest na ono što stvarno stignemo, da ne bi ovaj video predugo trajao, mi ćemo krenuti odmah. Može. Eto. Ajde. Što je to? Moram vam pokazati, toliko pitanja je postavljeno, ja sam ovdje sve obeležila otprilike da se ne ponavljaju, tako da krećemo od prvog. Nemamo neki redosled, nego eto kako ste postavljali, tako ćemo odgovarati. Prvo pitanje, ćeš ti pročitati? Gdje ćete se poroditi i kada vam je termin? Meni, Bojani, uvijek moram da se predstavim, pošto ljudi bolje da stalno mešaju. Jeste. Je termin sredinom oktobra, a Dajanin termin je krajem oktobra. Međutim, svi znate kako je to neizvesno, nikada ne znate kada ćete se poroditi, tako da nazve se baš ne držimo čvrsto tog termina. Nazve osnovno ako ostavljamo sebe, opušteno da prolazim kroz ovu trudnoću i dođemo do samog kraja, tako da a kao što, ne znam što će biti na kraju. Kao što mnogi znaju, ja već imam jedno dete, Dajan je to prvo, ja sam Laru prenela, znači bukvalno skoro dvije nedelje. Preko termina. Da, u 42. nedelji sam se porodila, tako da zaista ne znamo kada će se desiti, ali eto, mi se radujemo i jedva čekamo. Jeste, baš jedva čekamo. Čini mi se da smo baš dugo trudne, ne znam. Brzo je prošlo, ali u nekom slučaju čini se tako. Sljedeće pitanje je gdje otići sa djecom u Stuttgartu i okolini? Ovo je jako dobro pitanje. Zavisi od uzrasta djeteta, ali uglavnom imate jako puno zanimljivih mjesta. Ja bih vam preporučila Vihelna se zove, tako? Jeste. Zovrt. Jako je veliki, prelep u Stuttgartu. A ako volite prirodu i tako nešto, vi možete posjetiti našu Instagram stranicu. Mi stalno idemo u neku prirodu i objavljamo te neke lokacije. Međutim, ne objavljamo baš često lokacije, ali kad god nam neko pošalje poruku i ako ga zanima gdje smo bile, nazve uvijek damo tačnu lokaciju i sve. Tako da uvijek nas možete pitati gdje smo bile tog dana i gdje se nalazi ta priroda. Vi oko Stuttgarta imate prirode stvarno. Ima je Killesberg Park se zove. Tamo imate da vidite one kao flamingose. Jeste. Na nekom jezeru malom, na prelepo je zaista i mnogo drugih životinja, tako da obavezno možete posjetiti. I gore imate jedan restoran gdje možete lijepo da jedete, nazad smo bile više puta, tako da možete stvarno jedan ceo izlet napraviti baš tu, da djecu imaju one kao male, ne igraonice, nego na otvorenom one, kako se zovu oni? Sad mi je stao mozak, ali imate svašta za djecu. Da, ima veliki kao park za djecu sa tim nekim njihovim, za neke njihove aktivnosti, tako da je zaista lijepo. Da, jeste. Idemo dalje. Da, produžile smo nešto. Nama je ostala ta neka žurba u snimanju još od IGTV, ali dobro. Omiljeni parfemi, pa nadam smo baš skoro objavili na svom Instagramu. Ali ja moram da priznam jednu stvar, od trudnoće još sa Larom ja imam neku odbojnost prema parfemima, tako da zaista sam prestala da koristim sve one jake parfeme. Eto, nekada, sad u ovoj trudnoći isto ne koristim parfem i molim sve ljude oko sebe da ga isto ne koriste. No, nema veze, kad se porodim, mislim da će se to sve vratiti u normalu, pa ću koristiti opet te neke malo, ne tako jake. Ja ostavit ćemo ovdje sliku i napisat ćemo naziv parfema koje koristimo, tako da to je baš dobra stvar što ste nas pitali, imat ćete sve tu. Sljedeće pitanje je, kako si se izborila da budeš uz Laru, ispuniš njene potrebe sa istovremenim mučninama? Mi smo snimale video na tu temu, mislim da, ba da, za YouTube. Za YouTube kanal. I tamo sam pričala doslovno kako je bilo, uglavnom imala sam pomoć od moje svekrve i ovim putem joj se zahvaljujem. Tako da nije bilo, zaista bi bilo jako teško. Ona se bukvalno preselila kod vas, živjela je 2-3 mjeseca sigurno. Ja kad sam bila u bolnici, ona je morala da bude tu uz dete, muž je radio, tako da nije bilo izbora bukvalno. Da, ali to je sad iza nas, hvala Bogu. Ako još ima neko te probleme, stvarno šaljemo mu svu podršku ovog svijeta da izdržite, sve prolazi, tako da i nas je to sve, hvala Bogu, prošlo. Tako da,
sad smo srećne. Jeste. Ja ne znam zašto ja izlazim non stop iz pitanja. Da li se stalno čujete kada ste na odmoru? Stalno. Pa ne sad pretjerano, nismo se baš pretjerano čuli dok si bila na ovom odmoru. Ti nisi nosila telefon svuda sa sobom, tako je nešto bilo. Čim sam ustala, odmah se javljam Dajani, zove da im šta radi, ujutro obično gleda Laru. Tako da, pa šta znam, pa jesmo, svaki dan smo se čuli. Pa čule smo se svakodnevno, svakodnevno sigurno. Ja sam bila tu, radila sam, tako da sam imala malo i slobodnog vremena. Odjednom kada je ona otišla i Lara, meni je baš ono, osjećala sam se totalno prazno. Međutim, snašla sam se, imala sam dosta posla, tako da, tako sam prošla to vrijeme. 4 nedjelje si bila, da. Predivne ste koliko ste u braku, ako ste uopšte u braku. E, ovako. Ja sam u braku, u novembru će biti 6 godina. Da. Ovaj, a ti možeš za sebe da kažeš? Ja nisam u braku, ne znam ko nas se prati od vas na starom Instagram profilu. Ja živim u jednoj vanbračnoj zajednici, doći će do braka, trebalo je doći, verena sam već dugo, ali iz nekih razloga smo to odložili, tako da o tom potom vidjet ćemo kada će doći to na red. Da. Lepo si baš rekao. E, ovo isto, ovo nas pitaju, evo. Ovo je najčešće pitanje, pa mislim, mi smo i izdvojile najčešća pitanja. Šta koristite za negu kose i kože? I jedna devojka kaže da je devojčica mala prava damica i slatkica, ona to misli na Laru sigurno. Hvala ti puno prije svega. Hvala. Za kosu koristimo, verovali ili ne, to su neki obično pakovanje neko. Mislim, to smo mi snimala, moram opet, eto vidi, sad bih rekla pokazala, smo snimile smo, ali nažalost, pakovanje obično. L'Oreal, da. Za kosu. To je drugerijsko pakovanje, najobičnije. Samo ga stavljamo na krajeve kose, nikako. Čisto da bi se moglo lijepo raščešljati. A kada je šampon u pitanju, nazve, trudimo se da koristimo što prirodnije šampone za kosu. Sa što manje sulfata. Da, i tih nekih štetnih materija, tako da. Snimat ćemo video na tu temu. Eto. A što se tiče neke kože, vi ne bi verovali kakav nazve sapun koristimo za tuširanje. To je neki crni higijenski sapun. Da. Šta ima unutra, ne znam, ti možda si bolje upoznata. Svašta ima, imaju razne biljke, ali je sapun odličan. Ja mislim da se ja već 2 godine samo sa tim sapunom tuširam, tako da to bi isto bilo dobro snimiti da. U nekom videu. Možemo da vam pokažemo, da. Da, tako da, eto. Biće od nekih sljedećih videa nega kože ili kose. I uopšte ne trošimo puno novca na razne preparate za negu, tako da... Samo neka prirodna ulja, prirodne kreme i to je to. Pogotovo u trudnoći. Da. Jako smo opasili. Koliko imate godina? Oba dve. Šta mislite? Znači, bolje ima, ti si godinu starija. Znači si kao oba dve. Obe imamo 29 godina, verovali ne. Sljedeće godine stavimo 30. Nama je bio sam da taj 30 i ne znam nija kako proslavimo, ali kako će biti, nemamo. Na kraju će biti sve nešto ono spontano. Sa 2 male bebe bit će malo teže proslaviti rođendan, ali eto. A nama je bio sam da slavimo u Srbiji, ili da? Možda se i to desi, vidjet ćemo. Eto, vidjet ćemo. Sljedeće pitanje. Po čemu vas ljudi najlakše razlikuju? Aha, nikome to ne uspjeva, to pogotovo sad. I sad ne znam ništa bih rekla, evo što vi mislite? Ne znam. Nazvali smo se toliko već onako uvijek promijenile. Uvijek smo pričale, da, po obliku glave. Na to je bilo se u licu obe, ja mislim, mislim primećujem. Tako da sad ne znam šta bih vam rekla. Ja mislim oblik očiju i dalje ostao malo različit. Ja što vam se lice obima ovako... Nos nam je obima veliki. Ne znam šta bih rekla sad, definitivno. Da, tako da... Eto, možda meni sad nam je isto. Meni sam malo kraća kosa, evo vidiš. Jeste, tebi je kraća kosa, ti si se šišala, ja ću uskoro da idem na šišanje. Tako da, eto po kosi. I mislim da je tebi svetlija kosa. Da. Najveća razlika je sad trenutno što je Bojani svetlija kosa nego meni. Tako da možda možete i po tome da se razlikujete. To je to za sad. Idemo dalje. Da. Šta ima tu još? Nešto više, nešto vašoj ishrani, šta jedete, šta izbjegavate uopšte, a ne samo kad ste trudne. Joj, ovo je pitanje, je fantastično. Nas sve kad nismo trudne, nas dve smo imale toliko različitu ishranu. I isprobavale smo razne režime ishrane da vidimo što nam odgovara, što nam ne odgovara. Međutim, sad trenutno
ne pazimo previše, moram da priznam, na ishranu. Jedemo kad nam se jede, jedemo šta nam se jede, tako da. Gledamo u 90% slučaja da to budu zdrave namirnice, zaista. Ali nazaj kad kuvamo u kući, nazaj kuvamo samo zdravu hranu, bukvalno. A ako odemo negdje u restoran, a onda pasta, pizza. Pasta, pizza ili šnicari. Ali kod kuće stvarno onda to sve izjednačimo, stalno kuvamo, tako da kuvana hrana je ono što nas jako volimo i cenimo. I salata je uvek na meniju, tako da i za ručak, pa mogam i za večeru. Jeste. Bez salate ne možemo da živimo. Jeste. Na to smo se baš navikle ovdje. Jedemo dosta voća i to je to. Trudimo se da uzimamo i te neke bio proizvode, idemo često na pijacu, što možete vidjeti na našem Instagram profilu. Znači pijaca jednom ili dva puta u nedelji 100%, nazvi smo tamo glavni gosti, tako da eto, svašta nešto. O tome isto može nekad poseban video, jer stvarno smo svašta nešto isprobavale. Da. Kako ste podnijele mučnine u trudnoći? Pa već smo nešto slično odgovorile, da smo podnijele jako teško. Ali eto, prošlo je sve svezano. Ja ću sad odgovoriti i za jedno pitanje koje sam isto zaokružila, koje je vezano, zato neko nas je pitao koliko želimo dece da imamo. Pa kad su već te mučnine tu, da kažem da je meni uvijek bila želja najmanje dvoje. Najmanje. Sad neću ništa reći jer nikad ne znate šta vas čeka, ali za sad kažem Bogu hvala da dobijem jedno živo i zdravo dete i poslije ćemo vidjeti, ne znam, kako bih opet podnijela taj početak trudnoće jer je bio užasno, užasno težak, ali žene kažu da to zaboravim. Pa eto, meni je prva trudnoća bila isto takva, tako da evo drugi put sam živa, zdrava, ali mi je sad uvijek bio da imam dvoje dece, ne verujem. Ne vjerujem da bih imala više, ne znam, ne smijem da kažem, nikad ne recite nikad, ali dvoje djece je za mene sasvim ok. Da. Sljedeće pitanje, imamo li nostalgiju, da li biste voljeli opet da živite u Srbiji ili to više ne možete da zamislite? Mi smo često odgovarali na ovo pitanje, da, bukvalno baš često, vruće mi je. I meni. Ne smijemo da otvorimo prozor jer se čuju automobili koji non stop prolazi, onda će nam remete zvuk, tako da ko preživi pričat će. Da. Da se da nema veze. Srbija nam nedostaje jako, da imamo nostalgiju, da bi volio da se vratimo da živimo. Ili ne možemo da zamislimo život tamo. Ja ne bih voljela da se vratim tamo da živim, nekako sam se ovdje navikla i sad kako imam i Laru i kako stiže i druga beba, nekako je moj život ovdje. Zaista, mislim da bi mi bilo teško da se vratim dole da živim i da opet se navikam na taj neki novi režim, novi stari režim života. Jeste, pa ja isto mislim tako, možda neka druga zemlja, da nije Srbija, da. Ne znam, ali nikad ne recite nikad, mislim, nazivamo svakakve planove što se Srbije tiče i svašta nešto bi voljela dole još da stvorimo. Jer nikad ne znate u starosti šta može da vas dočeka i kakav će život uopšte biti ovdje, tako da nikad ne recite nikad, ali za sad mi smo srećni i zadovoljni ovdje gdje jesmo. Koliko mi već snimamo? No dobro. Kako bismo opisali jednu drugu kao osobu i po izgledu ljubimo? Gdje je ovo pitanje? Sad u trudnoći, znači... Sad ne želimo da se opisujemo uopšte, ne, jer je ovo posebno stanje. Da. I da smo obe nervozne i ljute, ali inače kao osobu, pa ja ne znam, ti si možda staloženija od mene, mirnija ili? Ja sam to promijenila sa godinom, bar je tako prije bilo. Pa ne znam, ja mislim da sam i dalje onako malo mirnija. Mislim da sam staloženija dosta od Bojane, a ti si onako malo eksplozivnija, ne znam. Ali mislim da si jako dobra osoba. Da, pa to ja isto mislim za tebe. Mislim, ne znam da ste očekivali neki drugi odgovor, ali to ja mislim, da. A po izgledu, pa ja uvijek kažem da je meni moja sestra najlepša žena na svijetu. A i meni moja sestra, tako da... Ja ne znam da reći hvala jedna drugu, vidi kako su iste, znaš? Da. Mi smo iste, mislim da ima ljudi koji nas duže znaju da ima itekako dosta razlike među nas. Da, ali, da. Ali ja bi to tako pohvala. Ja uvijek to kažem i ona kad se sredi, ja kad vidim, ja uvijek pohvalim, nekako ne znam, volim kako ona izgleda, tako da, to je to. To ja isto mogu da kažem za Daju. Eto. Savjeti kako se odlučiti za bolji život u Nemačkoj kad su svi tvoji u drugoj državi? Pa zavisi šta su ti prioriteti. Ako imaš neke prioritete i vučeš ka nekom boljem životu, onda definitivno neće teško toliko pasti razdvajanje od porodice. Ali ako ste jako vezani za porodicu, opet želite neki bolji život,
Onda je to malo teško, da. Ne znam, nije. Nama nije bilo teško, nazad smo prvo živjeli u Beogradu dok smo studirali, tu sam već se odvojila od porodice, tako da onda posle toga si ti došla ovdje, malo posle ja. Zavis nam nije bilo teško, možda zato što nazad već imam jedna drugu. I tu to smo gdje jesu, a sad da je jedna sama došla, ne znam iskreno, ne mogu da se stavim uopšte u tu situaciju. Ne mogu ni ja, tako da baš ne znam šta bih rekla. Razmislite dobro, vidite šta su vam prioriteti, šta volite, da. Šta ne volite i da li da možete tako da odlučite, da li želite da se presadite. A u krajnjem slučaju, ako imate priliku da probate, vi probajte, ne gubite ništa, pa možete da se vratite to. Jeste, mi tu uvijek čekamo svojim prijateljima koji nas pitaju tako nešto. Kako se zadovoljni sa doktorima u Njemačkoj? Pa ima nas čisto pitaju, nazaj smo jako zadovoljni. Da, nismo sad imali neko negativno iskustvo da bi se pričala o tome. Nisu nam ni potrebni bili doktori, nešto posebno, hvala Samo Bogu. Samo u trudnoći. Osim u trudnoći, ali u trudnoći smo prezadovoljni sa svojim doktorom i sa cijelim osobljem tamo. Ja kažem, te devojke su šta nama su trpele? Toliko pomogli i toliko su nekako suosećajni ljudi, tako da nas dve saosećajni, ne znam, tako da nas dve smo oduševljene, zaista, sa doktorima, barem sa našim doktorima. Idemo dalje. Kakve ste venčanice imale, sirijenu? Pa verovali ili ne, ja nisam imala venčanje. Imala sam opštinsko venčanje gdje su prisustvovali samo najuži krug porodice, ali venčanje kao venčanje nisam imala, bilo je u planu, nije se desilo, nije mi ni žao, iskreno. Da, sad da me neko pita, da, nisam se nešto nikad ni maštala sad kao da nosim venčanicu, zaista nisam. Da. Tako da to je naš slučaj. Da li biste voljeli da otputujete negdje zajedno? Da. Pa mi smo, eto, planirali smo jedno putovanje, ali nije se desilo da idemo zajedno. U Crnu Goru smo htjeli prvo, pa smo htjeli u Hrvatsku zajedno. Međutim, zbog trudnoće i svega i nismo mogli to da uskladimo, tako da... Sljedeće godine smo rekli, sa bebama idemo prvo u Srbiju, jeste, a onda na duži dalje. Vremenski period, a onda dalje, vidjet ćemo gdje. Daj Bože, mislim da sa ovom koronom mi se svim bude okej, tako da možemo ništa to sebi da ispunimo. Ali to su samo želje, da. Zdravo, mene zanima koliko ste brzo naučili jezik. Pozdrav od mene i moje bliznakinje. Pozdrav za tebe i tvoju bliznakinju. Godinu dana mi je trebalo. Pa godinu dana, konstantno učenje ovdje. Mi smo išli u školi, da. Svaki dan. I posle toga... Pa nismo sad mogli baš da pričamo. Ne. Mi smo se zaposlile, radile i tek je to kasnije došlo. Samo nekako od sebe. Da se baš taj strah da se oslobodite da pričate. Ne znam, možda nekom jezici idu bolje pa to ide, ono što bi rekli, ruk-cuk. Nama zaista nije bilo tako. Mislim, ne pričamo dobro ni engleski. Jeste. I to nam je želja da obnovimo, da naučimo. Tako da nazve jezici... Baš smo onako dva različita pojma, nama je uvijek matematika i te neke nauke išle perfektno, super, ali jezici ne baš, tako da trebalo nam je vremena. Godinu, dve sigurno. Da li smo vezane jedne za drugu, to svi znaju. Na grani, da, jako smo vezane i previše, koliko bi, evo ovo sam već odgovorila. Evo, pa ovo je slično pitanje, koliko vam je trebalo posle završenog kursa da slobodno pričamo, pa godinu nešto danas sigurno. Da. Sa kursem, zajedno. Šta je to što ne znate, a voljela bi znati, otkrijte jednu svoju lošu naviku na koju ne možete uticati. Ono što ne znamo, voljela bi znati. Pa evo sad si upravo rekla. Da spremamo pitu. Šali se. Spremale smo je samo jednu. Samo jednu smo spremile pitu, domaću, sa domaćim korama, na to mislim. Da. I trebalo nam je sigurno 5-6 sati za... Samo da jedan pleh onaj. Jeste. Znači, namučile smo se, ali bila je zaista preukusna. Jeste, bila je super. Želja me da znamo da spremamo to za pola sata. Tačno. Prvo toga da znamo engleski obrav i obnovim. To se nažalim da kažem. To nam je potreba stvarno. I da sa jezicima malo bolje, da nam to malo bolje ide i da pričamo više jezika. To nam je od uvijek bila želja. Valjda što nam to nikad nije tako baš super išlo. Da. Tako da, eto to. Loša navika. Drugi deo pitanja. Loša navika ili? Otkrijte jednu svoju lošu naviku na koju ne možete uticati. Pa bila je loša navika da pijemo kafu ujutro prije doručka. Jeste. To je zaista bila jako loša navika, ali to više ne radimo već, pa ne znam. Pa jako dugo. Ja i sad popijem jednu kafu 5 dana. Ne znam. Baš rijetko. Baš rijetko, da. I ako pijemo bez kofeina, tako da...
To je to. Šta sam još žela da vam kažem, još neka loša navika imamo li? Pa možda smo previše osjećajni? Da. Ja sam tako postala osjećajna, ne znam. Ja bi zaplakala da ne znam ja šta ko nešto kaže. Meni odmah su oči pune suza, tako da ja bi to promijenila malo. Dobro, da to bude onako čvršće. To ima sad veze dosta sa hormonima, ali inače smo tako. Ja od kada sam se pogledala sa Larom, ja plačam ko kiša. Da. Ne daj Bože neko nešto loše da mi kaže. Da, to je istina, tako da bi ja to promijenila. Šta, imamo još uvijek puno pitanja. Koliko imate godina, to smo odgovorili. Da. Naše iskustvo sa Dyson Airwrapom za stilizovanje, ja ga još uvijek nisam isprobala kako treba. Ti si ga poručila baš tada kada si ostala trudna i kada su krenula sve te mučnine. Jeste. Ja ga ne znam da sam ga vidjela dva puta. Ja imam fobiju, ja sad kad njega vidim, ja povezujem to sa tom trudnoćom i lošim danima. Tako da ga još uvijek nisam isprobala. Morat ću da ga isprobam pa da vam javim utiske. Sljedeće pitanje je, zašto ste se odlučili za kupovinu sata u CG, a ne u Njemačkoj? Pa ne znam ko je pratio naše storije koje smo izbacivali u vezi tog sata. Ja ne znam šta bih sad tu rekla. Pa, taj sat je jako tražen u Njemačkoj i u Evropi generalno. Jeste. I nismo mogli da se upišemo ni na listu za čekanja. Znači možete misliti koliko je to teško dobiti taj sat. Bukvalno lista čekanja je par godina, 3, 4, 5, 6 godina. Ma ovdje nisi mogao da se upišeš, znači nisu uopšte da stave na listu da kupiš sat. I onda smo se odlučili, gledali smo gdje ćemo da poručimo taj sat i onda smo našli čovjeka koji drži u Srbiji Rolex radnju, u Porto Montenegru i u Mađarskoj, čini mi se da se zove Petrović čovjek. I onda smo otišli kod njega i naručili. I čekaj, on je trebao da dobije, da, mi smo mislili da će on dobiti to za 30 rođendan, međutim došla je malo 2-3 godine kasnije, ali je tu sat i eto srećni smo zbog toga. Sljedeće pitanje, imate li strah od porođaja? Koliko vam je razlika u terminu? Pa razlika u terminu je neke 2 nedelje, to smo već rekli više puta. A da li imamo strah? Pa nazve se trudimo da nemamo strah ni od čega u životu. Jer strah nije dobro došao. Ne da se borimo, ne treba se boriti protiv toga, ali radimo na tome da nemamo strah. Tako da imamo veliki respekt jer znamo, mislim Bojana... Šta nas čeka? Sigurno da znamo ja bolje što ja, jer je to preživjela. Tako da, ne znam, radimo na motivaciji. Imamo, čitamo knjige, to su isto mogli ljudi da vidim. Edukujemo se, ja idem svaki četvrtak imam online nastavu po pitanju porođaja, tako da sve to ako posećujete, ako radite na sebi, mislim da je to put gubljenja straha i onako jedna dobra motivacija za porođaj, tako da to svima savjet. Da, ja sam taj kurs za trudnice već apsolvirala, završila sam ga, tako da sad za drugo dijete nisam želela uopće da idem jer već znam šta i kako. Da. Tako da, eto, sad se to na redu. Mislim da je to bilo zadnje pitanje, nadam smo se zapričala svakako predugo, tako da... Sad odgovaram na pitanje. Ajoj! Ti si mi zaboravila. Jesam. Sad odgovorimo na najtraženije pitanje, a to je šta nosimo. Mnogi od vas su i pogodili, mogu vam reći, mnogi nisu, tako da ove boje danas ništa ne znače, nazve obe nosimo devojčice. Tako da radujemo se. To je bilo to za ovaj video. Ljubimo vas puno, nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte i postanite naš subscriber. Ako to već niste, a mi se družimo sljedećom prilikom. Ćao!